Paris, Moskva, daleka Argentina. Sve je to do nedavno bilo jednostavno obići, da ne kažem lako. Lako je i sad. Treba malo mašte, dok je pored mene Ljubiša Pavković i njegova harmonika. Na krilima njegove muzike možemo stići do Pariza, do Moskve, do Argentine, vrlo lako. Ali neka Ljubiša za našu emisiju Pesma mog života kaže šta je odabrao da vam odsvira i zašto. Pa pre svega, Dragane, hvala ti što si me ovako lepo nahvalio. Ali ja bih se vratio u našu Šumadiju. Ima jedno kolo koje mi je posebno drago, koje su moje kolege nekako krstile, da tako kažem, nazvale su ga u šali medeno kolo. Medeno. I ostalo je medeno i dan danas. Kad ti sviraš, to je kao da med teče i te iz te klaviruše. Meni je posebno drago i radujem se da je čovjek kao ti na čelu Velikog narodnog orkestra Radio Televizije Beograd. Srećno za vas, medeno kolo. Thank you.